Dobre zabave vam večeras neće faliti jer počinje nova sezona šova Reci 8. Smeh je zagarantovana. U dobrom raspoloženju nastavljamo emisiju jer su naši gosti Semir Gistić, stand-up komičar, i Radomir Nikolić, glumac i stand-up komičar. Dobrodošli. E, čekaj, sam ja prvi počinjem. Znači, sedim ja u kafiću sa Marie i sa Katrin. To su neke dve francuskinje i Brašov kafić na Vračaru, nije bitno. I zvoni mi telefon, piše Marko Lekić, car. Ja ga tako zovem, sad će čuješ zašto. Ja se javljam, alo, zdravo, Rade, care. E, zbog toga ga zovem care. Ja se izvinim ovim francuskinjima na francuskom i kao, reci Mare, znaš ono šta je bilo. Kao, znaš Mare, treba nam pomoć za Reci 8. Reku, Mare, ja jesam glumac i Semir je glumac. Dobro, jeste. Ali Semir radi stand-up. Ja ne radim stand-up. Kako ja mogu da vam pomognem? Kaže on, e, od ove godine je novi koncept. A Mare je veliki car, stvarno car. I kaže, novi koncept imamo ono kao, idu red skečeva, red, kako se zove, a vi što stežem biceps, ono kao sve vreme. Pa pitao si me koja kamera će da te snima. Aha, sve zaista. Znači, red skečeva, red ovih njihovih stand-upova. I sad prepuštam Semiru da nastavi, pošto sam ja ništa. Ti si ovako rekao, kako sam vas najavila, rekao si, evo, ja ću prvi da počnem, sad Semir može da nastavi. A ja sam očekivao spektakl. Ali mogu li ja da kažem nešto? Ja sam očekivao spektakl da je pripremio ne. I dobro, znači... Molim te, samo se nadovažu na ovo njegovo, zato što je rekao, javlja se Marko Lekić, car. Car, Marko Lekić je car. A čekaj, mu to dođe, ja sam Mira Lekić, znači ja sam carica. Moraš ti mene zoveš Rade Care. Rade Care. Ako me zoveš Rade Care, onda ti upisuješ. Pošto me on zove Rade Care, uvijek kad me zove kaže ovako, Rade Care, treba mi pomoć. I ja kažem, može. I onda ja pomognem. Rade Care, kako si se stisnašao kao sastavni deo tima? Pa ja sam kao gostujući glumac zajedno snimao skečeve sa 8 vrhunskih, evo ga, jedan od njih, stand-upera i mogu ti reći da sam proveo dve noći, tu smo snimali baš ovdje kod vas, ne smo da otkrijemo lokaciju, i mogu ti reći da to dve besane noći, da me je sve živo bolao koliko sam se smeo. Pa dobro, to i jeste poenta, tako? Da. Evo sad Semir može da kaže nešto. Pa dobro, znaš šta, kažu kad je nama smiješno, to je super, ali da li će ljudima da bude smiješno? Nemoj da opada. Hoće, stani, pusti me, pričaš 10 minuta, a plaćam si za 5. Ovo je gratis. Šalim se. Znate da se mene sad ovo asocira? Na temu vašu večerašnje epizode Sukob. E, pa upravo. Sve smo ovo izrežirali mi da bi bio sukob. Iako se tu ipak vidi da se mi privatno volimo. Nije, mi smo stalno sukob. Mi smo privatno se mnogo volimo, ali smo stalno sukob. Upravo je to ono što nas čini. Isto ja imam tako Anđelu drugaricu s kojom sam stalno u sukobu. Upravo sam zbog toga drug sa njom zato što smo u sukobu. Isto tako je. Ne, naravno. Molim te da kaži. Jel mi je seansa? Ne, ovako smo u popadi. On i ja, Čeda i kako se zove. Kako se zove? Caja. Caja. Nismo imali. I evo nas opet, nas dvojica u Reci 8. Sukobi. I evo druga sezona i ja stvarno jedno čekam da to gledamo večeras. Publika koja voli stand-up i ona pozorišna publika i publika televizije koja voli satiru, komediju, ima stvarno priliku da uživa u 8 vrhunskih komičara. Dobro, jeste. Ali sad, šta vam je inspiracija stvarno za te sukobe? Koji sukobi? Pa život je sukob. Životni sukob. U interakciji s drugim ljudima. Sam sa sobom. Drama na starogrčkom je sukob. Znači, izvini, drama na starogrčkom je sukob. Znači, od tad, još od Sofokle, Euripida do danas, je drama, u stvari, i dok nema sukoba, nije zanimljivo. Dobro, Semire, nije ona mislila sad da držiš predavanje ti od Aristotela i od Molina. Sukob sa taksistom oko dece, gdje će mi se parkira. Moja Drajzorova ulica, moja Drajzorova se dole kod Topčinskog. Ali gledaj, poenta što pita Lekić carica, pitala je Radeta cara i sad će onda objasni njoj da su ti skečevi nisu bili u prvoj sezoni. I onda je to izgledalo, znaš, izađu ovi nešto priča, izađe drugi nešto priča. A sada publika može da gleda stand-up i onda da vidi u backstage-u kako oni pričaju i šta, o čemu pričaju. Evo, recimo, Semir je dosta pričao o ćevapima. Voli zato što je iz Pazara čovek, voli ćevape da jede. A i najbolji, mislim, dobro. Pa dobro, nije sad to bitno. Evo, Miro, su dobri. Miro, ne, pa neću ti doći više nikada, ako sad ne kažeš. Moraš da kažeš da su dobri ti Pazarski. Kažeš da su Pazarski najbolji.
Fenomenalno. Hvala ti. Ne, nego ja sam mislila da pitate nešto drugo. Da li je dobar ovaj sukob? E, pa vidi, kvalitetan je, ali nije, mogo bi da bude bolji. A stvarno, ove godine smo ubacili skečeve za drugu sezonu. Pa to je to, pa šta stvarno, pa neću da lažem. I mi smo mislili kao, čekaj ti skečevi, to je taman pauza da publika promeni program pa da se vrati. Kako vam je zelo taj scenariju? Meni se čini da vama scenariju uopšte ne treba. Nije, treba scenariju i tekako. Ali, da, Jovana Marković je to režirala. Ja mislim da to je njena prva režija. Znači ti kako, imamo vrhunsku ekipu. Mislim, stvarno, tu je Petar Šapić, pa Zorana Lisina, sve to treba spomenuti. Izvinjavam se, moram se. Jelena Lisinac, Jelena, jes. Tako je. Ali opet, s druge strane, treba scenariju. Jer ako nema scenarija, onda izgleda kao ovo rade sad što priča. I koliko vam je teško da se srodite s tim scenarijom i da ga iznesete? Kako? Kao takvog, da se srodite. A, da se srodim. Aha, pa nije teško. Mi dobijemo taj scenariju. Izvini, nešto je tu, treba da vam goštuje ova dermatološkinja, pa mi je dirala ovde oko nosa ispred. A, možeš da pitaš nas za Da, za Jovan. Uglavnom, da, nije teško da se srodimo. Mislim, dobijamo tekst, to nam je posao. Evo, ja sam snimao cijelu noć, zato pričam ovoliko. Počeću da spavam i tako, eto. Za skečeve, da. Za skečeve je scenarij već izrađen, a za stand-up je svako pisao svoje viđenje na zadatu temu i... Ajde, Semire, možemo da spomenemo druge stand-upere. Tako je, ja čekam šansu. Ajde. Dušan Varničić, Tomo iz Splita, gostuju. To su dva nova lica, pored Radeta, u novoj sezoni. Ja nisam stand-uper, ja sam samo u skečevima, da. Da, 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 jer to je on kao u pežurativnom smislu. Mi stand-uperi smo, jel? Da, to je taj klasa, da. Ali, znači, stara ekipa, pored njih dvojice, znači, Andrija Dabanović, Srđan Olman, Filip Ugrinović, Čami, znači Kruševac Geto, dvojac, Čami i Triša. I sad, a koliko vam je recimo teško zasmijati publiku? Ne znam, oni treba da zasmiju publiku, a ja snimam pred kamerama, tako da vidjet ćemo. Mogu da me zapete ljudi na Instagramu i ja sam podelio, znači Radomir Nikolić, Donja Crta RN, i ja sam podelio nešto, pa eto mogu da vide. Šta, reklamiraš, prodaješ nešto? Ne, nego, brate, vidim svi glumci, ima i ono, ne znam nija koliko pratilaca, ja imam koliko, 2000 i nešto. Znaš, rekli su mi mora, kaže, ako si glumac, moraš da imaš puno, mnogo ovih pratilaca. Ja sam sad potpuno izgubila. Ja sam više ne znam šta da pitam. Polako, ti si Lekić car. Ja sam Lekić car. Je li tako kako ćemo? Carica. Ali dobro, imamo vremena, trebamo 150 minuta. Ali evo, jer imam više pratilaca. On njemu raste broj pratilaca kako je krenuo da radi sa mnom. Jeste, pa jeste. Ne, ali evo, te došli u Reci 8 i tek će da eksplodira na redu. Sad ću, da. Pratimo se danje. Gospodin Radomir, on snima to pred kamerama, a moje pitanje se odnosilo koliko je teško ove zasmijati publiku. Teško. Lako je rasplakat. Kad pomeneš pare, ljudi plaču. Tako je. Nasmijet mnogo teško, jer svako očekuje da mu ti... Primjer, znači kad mi dođemo recimo na sahranu, na saučešće, to su atmosfere gde nema smejanja. E tad stvarno ti bude nešto smejanje. Ali ako umre neko od 99 godina, znaš onda... Znači kao u školi, kad je strog profesor, brate, ti ne smiješ se smiješ, tad ti je stvarno smiješno. Jer ako se nešto desi. A kad ljudi očekuju, evo svi smo da vidimo šta je smiješno, onda je velika su očekivanja i stvarno treba pogoditi žicu. Možda su velika očekivanja. Ja kažem svaka čast, pogotovo kada gledam te stand-up komedije, uvek su mi bili stand-up komičari, uvek sam se pitala koliko je to izazovno izaći na scenu, nešto prezentovati i izazvati tu neku dobru pozitivnu reakciju. Ono se nekad događalo da... budete u situaciji da nešto ispričate, da smatrate duhovito, da date sve od sebe, a da nema nikakvog feedbacka. Kako ne, kako ne. Recimo, ja imam te neke... Njemu se to stalno dešava. Ne, nije majke mi, nego recimo ja pričam problem o parkingu. U Beogradu je to delirium kad ja pričam, to traje 10 minuta, jer stvarno je ono, svi imamo frku oko parkinga. U Novom Sadu, u Kragu, recimo dođe mjesto gde je sređen parking, to je malo mjesto. Sad oni nemaju poruke, nema 9113, ja pričam, oni me gledaju, što ti pričaš, stavimo pored trotoara i šta. Kako kažem, očekuješ previše, znaš da prolazi svuda, dođeš negde... Dobro, ne moraš da pričaš sada ceo... Ne pričam, nego kažem... Pa pričamo oko stand-up te komedije. Pa nije u Ljubljani smiješno nešto što je u Skoplju ili tako dalje. Aha, on je hteo da kaže, pošto on gostuje po mnogim gradovima, hteo da kaže da nije sve što je u Beogradu smiješno, isto smiješno u nekom malom mjestu. Tako je. E, poenta moje priče, molim te. Poenta moje priče. Da se vratim ja na Mariju i Katrin. Pošto reci osam, nas osmoro komičara,
potrudili smo se da svaka tema bude univerzalna. Da čovjek iz Babušnice, žena iz Surdulice i da svi razumiju ono što pričamo, da bude univerzalno i da se dobro zabavimo. Tako je. I iz Novog Pazara isto. Novi Pazar, mali grad isto. 130.000. I jel teže biti stand-up komičar ili glumac? On je i glumac i stand-up komičar. Ja sam samo glumac. Ja nikad ne bih mogao da budem stand-uper. Teže biti stand-up komičar, stvarno, jer si sam protiv svih. Sam protiv svih i vi ćete isto tako biti. Evo, na primjer, mogu da kažem, na primjer, lupam rade i ja dođemo na snimanje po pat. Na primjer. I sad, kako kažem, imamo podršku jedan drugo. E, aj ti kaže, ja ću ovo. I sad, nekako, a kad si sam, nema, ti si sam. Jeste. Nema niko ti kaže, a ja ću sad te pokrijem. Nema. Nema. Ovako, ja uvek, kad on pogreši ili nešto, uvek sam ga pokrivao u popadi, razumeš? Jeste. A često je grešio, razumeš? Ali ja sam ti to plaćao. Jeste, ali nebitno, to ne ide preko računa, tako da neće. E, da, i tražim stan, ljudi, ako mi neko hoće da mi pomogne, znao i moj Instagram, ono, tražim neki stan do 300 evra, ovo i tako. Ali do tada, večerašnji epizoda, dajte mi neki nagovešte, neke rečenice. U 22:30... Kakve rečenice? Ne, dajte mi nešto iz te stand-up komedije i da najavimo. Pa evo, recimo, ne znam, ja, pošto sam pogledao materijal, imao sam tu ekskluzivu. Stvarno? Pa jeste, gledali smo zajedno. I sjajna je prva epizoda i sve epizode. Ali generalno, ja ću večeras pričat između ostalog i koliko je bojler važan i zašto. Jašta, je li tako? Jel jašta? Jel jašta, nije ono tašta, može svašta. Koliko je suko, koliko bojlera ukućana, zašto, koliko minutaže, da li se meri po pesmama dok pevaš i tako dalje. Znači, bit će zanimljivih stvari. Stvarno su se svi potrudili da bude dobro. Biće zanimljivo kao što je meni bilo sa vama. Jeste, moram zbog Lekića, cara, da stalno ovako, pošto je on nabildovan ovako, Marko Lekić je jako nabildovan, i onda sve vreme stežem ovako biceps i onda mi se vidi ovo da nisam bio na moru, pošto sam snimao, i onda ovako, evo ovako. Hoćeš se gledati posle? Ne, nemam televiziju već 6 godina. Eto. Zato se ovako i ponašam. Pustite ga što da kažem, molim vas. Ja vraćam. Imaš nešto? Projekli smo sve, mislim, generalno... Gledajte nas i to je to. Gledajte nas, ljudi, ali gledat ćemo vas. Ne, ali stvarno gledajte, zato što je mnogo dobro, ako vam se ne sviđa, recimo, stand-up nastup nekoga, onda sačekate, pa dođu skečevi, pa se ja pojavim, pa onda Semir kad nastupa, evo se. Znači, nema ono kao, znaš, nešto, nego uvek ima, nema prazna hoda. Iako u prvoj sezoni... I na sve to je još tvoj biceps. Momci, hvala vam najlepše što ste bili gosti 150 minuta. Hvala tebi, Lekić, carice. Ja mislim da se vi prosamo prozvaste, ja ništa, pazarac. Dobro.